Glumci amaterskog pozorišta i Šida zatekli smo kako obavljaju poslednje pripreme pred odlazak u Kulu. U ovom bačkom gradu trenutno se održava 61. Republički festival amaterskih pozorišta Srbije. Na ovom festivalu naši Šiđani dobili su mogućnost da se predstave i oni će to učiniti predstavom Bal vampira u režiji Cvetina Aničića. Mi i reditelja koji se nalazi pored mene pitamo kako teku pripreme i da li je sve spremno za večerašnje izvođenje predstave. Pa mi se pripremamo kao što i priliči, kao što i uvek radimo, sve je spremno, treba sad da dođe autobus da upakujemo i putujemo, ima nas jako puno, 65, tako da sad ide autobus sa scenografijom, onda u 17 časova kreće minibus sa horom i ja plus vozim kombi sa kovčezima, tako da smo potpuno opremljeni kao što bi rekli jedno veliko pozorište. Koliko ukupno glumaca učestvuje i koliko puta se preslače u toku predstave? Pa postoje glumci koji se preslače jedno 4-5 puta, a učestvuje 39 glumaca plus 25 horistkinja. U pitanju su kostimi, sve dugačke, maksi, haljine, više slojne. Kako izgleda i šta kažu glumice, kako je to nositi sad na 30 stepeni? Pa vrlo atraktivno izgleda, a sad kako je nositi, izdrže, niko se još ne žali, ali valjda ćemo preživeti večeras. Pored ovakvih kostima, oni na glavama imaju perike, a znamo i da je maska, odnosno imaju dosta pudera na svom licu, šta kažu, kako je to? Pa za glumca to nije teško ako su već navikli i kad se unesu u predstavu, prvo stale su sad pretežno klimatizovane sve, tako da mislim da će biti dobro. Ja se iskreno nadam da ćemo danas baš ostaviti dobar utisak na žiri. Ne znam da li ćemo pobediti i ne idemo s tom namerom, ali bitno je da ostavimo dobar utisak na publiku i na žiri, da nam kaže jednu konkretnu, onako, pozitivnu kritiku. Koliko vam treba vremena da spakujete scenografiju i kostime? Pa u početku trebalo je malo više vremena dok onako ne napravimo raspored u tim bunkerima, autobusu ili kovčege, pakujemo u kombi, to smo se već ispraksirali, ali sad kako smo već se uigrali, ne treba puno, 15-20 minuta, najduže pola sata. Kakav je osjećaj kad putujete negde na turneju sa ovim kostimima koji su između sedišta? Pa boga mi, nije nam lako, pogotovo po ovakvim vrućinama, zimi nam bude lepo, ugreju nas, ali sad pogotovo po ovakvim vrućinama kuvamo se, ali dobro, stignemo, živi i zdravi, hvala Bogu. Kako su tvoje očekivanja od festivala u Kuli? Pa mislim da će sve da bude kao inače, odlično. Imamo novog glumca, pokazao se veoma super i tako, ne znam šta bi više rekao. Kakav je to osjećaj kad ovako jedan višeslojni kostim obučeš, a napolju je 30 stepeni? Pa zapravo nije toliko strašno, zato što uvek kad odem u neki kulturno obrazovani centar ili radi klima ili je hladnije onako i onda ne daje kostim nešto preki osjećaj vrućine, nije nešto strašno. A perike? Pa, ni perike ni ne osjetim kad su mi na glavi, tako da nemam neki osjećaj, nemam možda osjećaj kao da sam u kostimu i tako dalje. Šta ti očekuješ od večerašnjeg nastupa u Kuli? Pa, sad pošto je ovo državno takmičenje, ja se nadam da ćemo mi pobediti. Zapravo naša predstava je po mom mišljenju mnogo bolja od tih ostalih sedam. Znači, bilo je 682 predstave, a mi smo odabrani u najboljih sedam. Ove ostalih šest nisu ni blizu naše, tako da ja mislim da ćemo baš mi da pobedimo. 61. festival Republički amaterski pozorišta Srbije u Kuli zatvara se 22. u subotu i ukupno će se na njemu predstaviti 9 predstava. Mi našim Šiđanima želimo da postignu uspeh i da nas kao i uvek obraduju sa ponekom nagradom.